Selo Rasovce, centar sela. Jedan deo prema Rasovcima je urađen ovde, ne. Ljudi su veoma često zvali, kažu da je put užasan. A evo radnika nema za sad. Ovde ih nema, nismo ih videli ni dok smo dolazili. Tamo od manastira na ovamo ima jedan deo je urađen. Evo da vidite ovde kako je. Kuća mala. Prošao jedan talas, grad, kiša, otišli prema Pirotu. Evo resurci. Nema nigde nikoga. Pola jedan. Nigde nikoga. Mislio sam da ovde nađem nekog sagovornika iz Tracy-a. Oni rade ovaj deo. Nisam našao nikoga. Ima dosta posla. Ovde je zaista loše. Ode. Ode jedan sagovornik. Idemo dalje. Rasovci.